Pošto tu je s nama jedan glumac profesionalni, imamo, znači, svoj talenat za glumu su pokazali izuzetno tamo i Katarina i Edita, jer su sjajni imitatori. Dobro, to Editu smo i gledali jednom takmiču da je pokazala da je fantastična. Ali kad... za našu dušu. To je za našu dušu. Ja samo hoću sada da pokažem koliko ste dobre u tome. To je samo delić. Šta? Koja će prva? Neće ja. Jedan zadatak imitacije, ti ćeš prva. Ajde. Ti ćeš prva, ti ćeš odluku. Hoćeš ti prvo da imitiraš ili da ti dam zadatak? Šta god. Ajde, pustimo zadatak, jer ovo je, znači, samo govorim, znači, ne osvrćemo se nikakve priče, ovo je nešto što je emitovano, mi ovaj trenutak volimo, mnogo je zabavan i smešan i Edita ga skida bez greške. Dokle si, Tere? Dobro. Odakle si? Iz Subotice. Ti? Panča. Lepo. Koliko godina imaš? 20. Ti? Lepo. 24. Dobro. Čime se baviš? Znači sada sam prodajem picu. Pekarka? Pa tako nešto. Ja sam inače po struci završio za pekara, ali završio sam i vanredno. Četvrti stepen, ekonomski tehničar. Gde radiš? Na pumpi Knez Petrol. Od kad? Od letos. Voliš da izlaziš? Kao volim. A ti? Ja isto. Da popiješ nešto žestoko? Da. Puno ili? Malo. Da, ovo je insert iz emisije Brakva neviđeno koja se vidite vašoj televiziji, ali... Samo da kažem, da. Pošto evo, na primjer, gazda Paja ne zna da je to jedna interna već fora na Instagramu i da nije ismevanje istih likova. Ma, i ovo je samo detalj, ko što li mene okače pa se sprdaju što sam rekao i mislim. Da, i onda je najveća poenta što smo mi u Egiptu se sve vreme na taj račun, ne mogu da setim zašto postoje neki razlog, ali u ovom momentu nemam da setim, ali otprilike on kaže njoj, odakle si, Viktorija? A ona kaže, dobro. A on bana, odakle si? Iz Subotice, ti. On kaže, iz Pančeva, lepo. Čime se baviš? Prodavačica sam, prodajem picu. Ja, ovo je bilo od nas. A ja sam stvarno mislio da je neka emisija, neka serija. Pa jeste emisija. Ne, da je serija. Pa kako su serije ovo nemaš? Igrana serija! Ja sam mislio da je... Na neki način jeste igrana serija. O, da, ali to je izuzetno popularna emisija, praktično ne viđa. Da nastavim na priču. Kad god smo se Kaća i ja čule, nikada se više u životu nismo nazvale Edita i Katarina, nego Viktorija. Gde si Viktorija? I svaki put na nešto, ona meni u glasnoj poruci kaže dobro. I ja njoj kažem dobro. I onda svaki put. Evo i Anđela je pre neki dan postavila neku pitalicu tamo na Instagramu. Pitajte me šta želite. Ja sam mi napisala, odakle si, Viktorija? Ona mi napisala, dobro. Mislim, shvatamo da nikome nije smešno. Sve nama. Nije, Boki je to. Ne, Boki je meni, ne. Jako je simpatično i dobro imitiraš. A Katarina jako dobro skida jednu scenu. Nije, pa ne. Alo. Hoćeš prvo ti pa da vidimo original? Alo! Pa ne, mislim, jesmo se smijali kad imitirali. Ja sam umrla. Stigla mi neka poruka. Ako ne kupujem, jedino kad udarim jednu, odak sam malo bolja. Kakav je on prelaz, zavrati pa. Alkohol ne kupujem, no kad dodajem jednu, bude mi... Ali kakav je to tri raspoloženja, alkohol ne kupujem. Ako udarim jednu. No kad dodajem jednu, bude mi... Bude mi... I onda, pošto se ja vratila dan ranije, uveče stiže mi video poruka od Katarine, taj snimak. A sad, ja trebala sam da pošaljem taj snimak. Ja kad sam videla tu njenu reakciju. Ne, odlično.